Pozdrav svima ljudi, Nenadem ovde. U ovom videu ćemo otvarati jedan paket koji mi stigao još pre dve nedelje. Ja još uvek ga nisam otvorio i nemam pojma šta se nalazi unutra, pa sam odlučio da to otvorim zajedno sa vama. Kao što vidite, paket je stigao u potpunosti zamotan nekim papirom i prilično zanimljivo upakovan. Na samom paketu je bukvalno bio crtež koji je nacrtan rukom, rekao bih. I to bukvalno crtež mog papagaja Pere. Kao što rekoh, paket uopšte nisam otvorao niti pokušavao da gvirnem šta se nalazi unutra. Tako da ćemo sada zajedno da otvorimo paket da vidimo šta se unutra nalazi. Evo, ako skinut ću prvo ovu sliku koja je nacrtana i... Bukvalno je ovo moj papagaj Pera. Koji nažalost više nije sa nama. Evo ovako, uzeo sam nož da mogu lakše da otvorim. Okej. Rešio sam se ove mašnice. Sada je vreme da vidimo šta se nalazi unutra. Evo još malo pa sam ga otvorio, bukvalno mi ovo izgleda kao silver play button. Bojim se, ok, ovo se definitivno kači na zid. Pretpostavljam da je u pitanju možda neka slika. Možda neki čudni silver play button. Možda je to onaj silver play button što kaže trašnja da sam ukrao. Ok, vidim da je u pitanju logo. Wow. Wow. Pogledajte ovo, ljudi. Wow, ovo je mnogo bolje od silver play button. Pogledajte ovo, ljudi. Pogledajte ovo. Ovo, ljudi, izgleda savršeno. Pogledajte samo... Ne znam da li možete vidjeti, ali ovo su bukvalno ekserčići koji su... Rekao bih da je ovo konac. Znači, ekserčići sa koncem. Ne znam da li možete vidjeti. Evo ovako, ljudi, umeđu vremenu, dok sam snimao ovaj klip, sam saznao čemu se radi. Dakle, jedna žena, nisam siguran iz kog grada, nisam siguran kako se zove ta žena, ja se stvarno izvinjavam. Uglavnom, žena sa stranice Igra konca, koju možete vidjeti ovde, a ujedno imat ćete link i u opisu, se bavi iscrtavanjem, odnosno crtanjem, uz pomoću eksera i konca. I bukvalno je nacrtala moj logo. Pogledajte, apsolutno, ne znam da li možete vidjeti, ali to su ekseri, bukvalno mali ekserčići povezani sa koncem. Pogledajte kako to dobro izgleda, bukvalno kada ovako sa strane gledate, praktično izgleda kao 3D crtež. Znači, ovo će savršeno krasiti moj zid u sobi, znači pogledajte kako to dobro izgleda, znači ja sam stvarno oduševljen. Praktično može da iscrta šta god, logo, portret, ma šta god, znači predivno izgleda, pogledajte. Znači, ako vi želite za sebe jedan ovakav crtež ili portret ili šta god da vam nacrta uz pomoć ekserčića i praktično konca na ovoj drvenoj podlozi, nevjerovatno čak i oko ovo nacrtala. Mislim, praktično ne znam ni da li da kažem nacrtala, jer ovo nije nacrtano, nego je zakucano i povezano sa koncem. Ne znam ni kako ovo da nazovem, ali predobro izgleda. Zapratite, bit će link u opisu ovog videa, a mi se do sljedećeg videa vidimo. Hvala što ste gledali ovaj video.